Mi smo članica svetske organizacije slobodnih zona, World Free Zone Organization, i uspeli smo da regionalni ofis za jugoistočnu Evropu bude u Pirotu, baš u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Odatle mi, radeći aktivnosti pomorske, radimo i aktivnosti i zonske, tako da se umrežavamo sa slobodnim zonama u jugoistočnoj Evropi, ali u celom svetu. Delimo informacije, ima više programa koji se rade preko ove svetske trgovinske organizacije slobodnih zona i mi sve te programe ispunjavamo. A za jugoistočnu Evropu mi smo ti koji na neki način to prenose ostalim slobodnim zonama u regionu. Kako da ne, veoma je značajno, razmenjujemo podatke, znamo koji investitori gde idu, normalno jedni drugima pomažemo da ispunimo misiju slobodnih zona.